Rukometašice Pirota sasvim očekivano plasirale su se u finale Kupa Srbije Grupe Istog, pošto su u Halike i Sinoć savladale ekipu Vranja sa 34-23 poluvreme 19-8. Trener Nina Tošić opet je pružila priliku mlađim igračicama. To je najbolje iskoristila Andrijana Jovanović, postigla je šest golova i proglašena igračicom utakmice. Sa devet golova kod ženskog rukometnog kluba Pirot najefikasnije bila Jelena Stojanović. Po pet golova postigle su Simona Tančić i Anja Spasić. Bolje od ostalih u gostujućem timu bila je Anastasija Savica devet golova. Termin finala biće naknadno određen. Inače, ova utakmica dobro je došla našim rukometašicama kao trening pred mnogo važniju utakmicu protiv Jagodine 2, koja se igra u okviru posljednje kola jesenjeg dela prvenstva Prve ligi Istok. Pirotski gracije posle poraza u Užitoređi nemaju pravo na grešku, Ako žele da ostanu u trci za plasman u viši nag, moraju da pobede. Na zahtev gošći, umesto u subotu, utakmic će biti odigran u nedelju od 18 sati u Hali Kej.